jasno kako ja sve u životu kužim dobro i to kako sam tako glupo. Zato što te vode glupave stvari. Zato što te povedete strast, povedete ego, povedete sujete i odete život u kurac. Ajme, koja sam ja budala. Malo kompleksi, malo te iskompleksiraju, malo te izlože, malo te istripuju i ti pukneš. Nije to pitanje inteligencije, to je pitanje nekih drugih stvari koje utiču na rasuđivanje. Da me neko naš, ono... To su druge stvari koje utiču na tvoje rasuđivanje. Zamagle ti sliku, ti sve kapiraš, ali nešto te drugo jače povede. Da me neko ozbiljan, neko dobar, neko kvalitetan. Neko mene... A zato što te vodi strast, Filipe. Da te vodi želja za normalnim životom, tebi bi to bilo tako. I bit će ti u jednom trenutku kad sazriš dovoljno, kad te povuče takva stvar. To vidjet ćeš da si sazreo kad te povuče takva stvar, ali ne na isti način uopšte. Jer vi ovdje strašću radite, zato su vam sujete ega i ostale stvari uključene. Razumeš, zato što se vodite strašću, razumeš? Onda vas brzo i prođe, zato kad izađeš ovu nisi mogao da gledaš posle dva dana. Zato što strast prođe. Da, tako politike mozgovi mene. Razumeš, zato što razumđiv. Strast prođe vrlo brzo. A ovdje nemaš vremena previše za nešto ozbiljnije. A treba ću koštat sa tim, a ja padam pod iskušenjima takvim ovdje, pred kakvim nisam kao klinac. Ali zato što je strast životinjska stvar, koju svi mi generalno imamo, ali ne preovladava kod svih. Zato su i razlike. Znaš, i onda životinske stvari zvuku sujete ga, da budem najjači, budem ovakav, da budem onakav, nećeš posle mene jebati to. Ideš u to, a boriš se protiv toga i onda je toliko mračnu stranu iz sebe. Zato što se bore strast i glava. Kako boleš čovječe. Ne bi, jučer sam se zakunuo, vidi, kad bi prešao preko toga. Ja znam prošle godine kad sam nešto uludilo u nervozi, pa koliko mi je bilo, ja se ne bi mogao kući vratiti. Kad bi ja opet sa ovom ženom bio. Nakon onoga što sam rekao njoj, Lidi, nisi ti? Matoro i Zoli, što sam se sestrino dijete zakuno, koliko sam ja primitivno otišao, da ja se kunem u takve stvari... Da nešto što bi te zadržalo da ne uradiš, zato što znaš da nisi normalna. Koliko ja idem u ekstreme, u primitivizam... Ali Filipe, nisi ti, nećeš ti biti najgori što ćeš nekog ostaviti ili nešto uraditi. Ti ćeš biti najgori kad... joj kažeš kurvo, džubre, smradu, a onda je ljubiš, pričaš o ljubavi i jebeš je u krevetu istu noć. Da, to sam i nekorešići. Pazi koja je to šizofrenija. Kad ja u podsvijesti sve o osobi znam i osjetim i u ljutnji sve to izbacim, kažem, a onda se s tom osobom pomirim, ali, Filipe, ja se vratim, ali ne samo to, nego opovrgavam sve to i branim ali, sve to. Ali poenta mog svakog i tvog razgovora je da ti ne kažeš Bože, kako se ona lepo smeje, kako ona mene lepo gleda, ne ti gledaš kako me kurvinski gleda dok je jebeš. Zašto, razumeš poentu, to je, nije to banalno rečeno, nije to sad vulgarnost, ne, poenta je u načinu percepcije te osobe. Razumeš, kad si onda ovdje pričao, dok se jebeš kako zamišljaš kako je ona to tamo vam, to je druže strast, to nije ljubav, da je ljubav ti bi gledao kako se ona smeje. Ti ne bi jebao ko kravu, nego bi imao drugačiji odnos prema samom tom činu. Ne, naravno, uvek da se mažeš da voliš ljubav, to nije, to niko normalan ne radi. Druže, uhvatiš nekad pa si izjebeš nekim kog voliš. Nije to poenta. Ali, razumeš, nije to. Jel znaš? Ti pričaš o fašnjom, znaš, ne pričaš o osmehu, o pogledu. Toliko loših stvari ti vidiš i predočeno ti je iz međuljudskih odnosa, iz odnosa sa drugim nekim partnerima, iz odnosa sa samim sobom i sve. I opet se, i sve to znaš, sve ti je to u podsvijesti, stoji ti ovdje ko kamen i ti opet ulaziš iznova i iznova da bi šta... Znači, kako ćeš da skontaš šta je ljubav, šta je strast? Pogled, osmeh, dodir, razgovor, nemaš normal. Želju da iznabijaš na kuracku kravu. To je ljubav, kad nemaš želju to da uradiš. Da. Da, kad ti se dešava što mi se dešavalo u životu. A kad imaš osjećaj, to je strast. Da ti je apsurdno da to pomisliš za osobu koju voliš. To je ljubav. Da budeš naš ovakav ili onakav. To je ljubav, a ne druže četiri puta svršavanje u tebe. Znaš, i to na najživotinskiji način moguće. Naravno, nemaš ceo život ni maziti se, ni ostale stvari, to je nenormalno. Ali bitno je dok dođe do toga šta u stvari tebi tu, šta ti u stvari tu želiš.
a ne, druže, da se zahuhtaš, pa rak za sisu, prst u pičku, na kurac, pa za kosu, pa puši i ostale budalaštine, to nije ljubav. Da, da, to je. Okej, okay, imaš i dela strasti kad se uhvatiš neke, ali ne ophodiš se na taj način prema nekome koga voliš. I nekoga prema kome imaš dobro mišljenje. Razumeš, posle konflikta ili svađe, boli te, sve te boli. Pa ideš, pa pričaš, pa se gledaš tom osobom, pa razgovaraš. Pa kažeš, pa razmišljaš, ne kažeš, ej, neće više, pa krk kurčinu nabiješ do vrha u nju, do jaja u nju. Ne, druže, pa jeste. Probaš i jaja da ubaciš. Razumeš, neće, da, nije pa to. Da, pa, pa to je druge, stvarte, sve je jasno ko dan, nego ste vi glupi ko kurac za takve stvari. Ono, ja sam sebi dozvolio boleštinu. Ti imaš percepciju da skontaš šta je i kako je, ali nemaš emocionalnu inteligenciju da se odupreš takvim stvarima. Jer si osoba od strasti. Razumeš li me? Moraš da sazriš, moraš da učiš, moraš pričaš pametnim ljudima. Ko da imam 18 godina, majke? Pa da, ti nisi normalno. Ko da imam 18 godina? Pa ja sam pametan bio sa 18-19 godina za te stvari. Pa... Pazi. Zato što ti se dopalo, jer si bio s kuravelama koje se dobro jebu i svidelo ti se. To je isto objašnjenje za takve stvari. Ti si traži uvek ženu koja se dobro jebe. Nisi traži ženu koju voliš. Nego onu koja, ajmo. Jel ti razumeš i onda si zastranio? Da, to mi Bruno jedan put rekao, tražiš trebe na margini, pa ne, zato se dobro jebu, ti hoćeš da dobro svršiš, a ne da voliš. Moraš da shvatiš neke stvari. Razumeš, ne možeš ti gledati ženu, sam leo ovo, bi te ono, pa to nije ljubav. To ti je, ko onaj gjer što skoči na kutku bilo koju. To je mazohizam, čovječe, koliko ja. Ja sam prošle godine za Minu mi je bilo rečeno neke stvari, Vladimir mi rekao je onaj, ne, ja idem. Za Maju, ja sam 10 mjeseci gledao kakva je ta žena u ljubavnim odnosima. Ja idem. Da. Idem s ovom da prođem ko bos po trnju, s ovom da ostanem skoro bez oka. Za ovo sam vidio da ti porez... Vidiš klip, druže. Dobro, što mi dišeš tu za vrat, mani mi se. Znaš, oni tebe teraju na nagon. Znaš, da dobiješ ženu i ti onda misliš, to je neka ljubav. Nije, druže, samo dobro svršavaš, postaješ zavisnik od sperme. Kontaš, postaješ zavisnik od užitka kao ljudi sa drogama. Kao droga, zašto se navlačiš na drogu? Da, da. Zato što ti je u delu lepo, posle ti je muka, da. Ali ti opet želiš da ti je bar malo lepo. I na kraju ti je, samo to dobro. Pa, samo ti je to pa to si ti meni ovde rekao. Ništa pa drugo to ti si meni. To, pa jesi ti meni 100 puta to ovde rekao da je vama samo ta strast ajde dobra. Ajde s ovom, nekad znam biti neki razgovor, ovo ono, vamo, tamo, nešto, nekom filmu to, ali mogu sponijem da idem u ekonomsko i da jedan put u danu ili u tjednu ili mjesec. Vidi, znaš što da uradiš, kad ti se tako dođe, idi izdrka i vrati se i vidi da li je glaš istim očima. Da, ma ne bi više, vidi 1000 puta sam ne nju, svako. Ti meni ovde pričaš. Sat vremena mi pričaš o svim lošim stvarima i kao jedinu dobru stvar navodiš kako je strast dobra. U stvari nećeš ni da je uvrediš ko ženu, a kažeš jebe se ko luda. Znaš, to je prevod svega onoga što smo ti ja ovdje upućivani pričao. Od sat vremena najgorih stvari koje si uočio kod nje, ti si jednu naveo, a to je da ti nutuš kabini tamo po hotelu. Znaš, to je van svake pameti. Razumeš, to je za lečenje. Da, teška bolest. Razumeš li me? I ne jebeš ti tu si ti jeban, druže. Jer neko na jednu stvar tebe hvata. Da, da, i u zatvorenom prostoru i samo na to, na te bolesne kurvinske fore. Ali... I onda idemo, igramo zga razluđivanja, ono. Ja sam ja rekao neki dan, kad smo novima pričali, ja kažem, sa mnom s tobom, kad je sve u redu, i kad onako dan, dva, ispostavimo tri, nebitno, kad je sve okej, okay, ti si nervozna. Tebi nije to, to tebe radi, taj nemir. Zato što, vidi, pa postoje ljudi koji imaju fetiše, vole to. Malo svađu, pa onda izrokanje, jer je bolje, jer su skontale da kad su ljudi besni, već je naboj i nagon za seksom. Življi si, neki mrtvilo, neko kao, iznerviram se, pa onda se ga jebeš, razumeš? Ne može, maco, to te ne loži, nego pogled, grebanje, stiskanje da te steže, da vrisne, da cikne, da se ona iznabija, da, znaš, to je strast, maco, to je strast. A ljubav je kad legneš ovako i dotakneš ruku i gledaš. Kad ne moš nekog da uvrijediš, čovječe, ja sam bio 3 godine Stina. Sa osobom, rekao jedan put idi u 3 pičke materne, 2 tjedna se izvinjavao. Razumeš? I ti ovde meni upućivani sat vremena, druže, sve najgore pričaš.
ali onako kako si ti zaključio, kako i jeste. I onda mi navedeš kao jedinu pozitivnu stvar to što se tebi diže kurac u svemu tome. Pa ti nisi normalan. Pa ti si za lečenje. A onda nakon svega toga, svega toga što smo pričali, ideš i jebeš istu noć. Pa ti ćeš najgori biti. Pogle ovog debila. Razumeš? Da, sve zna. Ovo priča, da, sve zna. Eto, neki nije tako, ali on smatra kao, da je tako, mislim kažeš, da je tako. Kažeš kurva i šepka, pa jebeš kurvu i šepka, druže, posle toga. Pa ti prvo ne ceniš sebe onda. Znači, tebe kara, ti, ono što ti kažeš, što je zaključak, kurva i šepka. A onda tebe ta kurva prevrne ko slinu te otrese, ko seljak slinu, ovako te otrese, jer te napravi budalom da posle te priče dođeš da je jebeš. A to predstavi ko vođenje ljubavi. A onda, vidi, onda me dovede u situaciju da bude klip za nju, da priča Rane Sanja, da ja se opravdavam, branim, ovo ono pričam, radim, kako ona kaže, sporazume, još sjednem, još mi kaže, ti sporazume radiš umjesto da kažeš jebo sam te tamo u WC-u, znaš, ono da ponižavam ljude. Onda te za Sandru reći, za tvoje izjave, ulazim u svađe, u rasprave sa ljudima, ovo ono, vamo tamo branim te. Za izjavu da Mateja kaže da te jebe u usta, ja ga lovim za vrat, radim ne znam šta. Ovo ono, vamo tamo, stojim tu iza tebe, sa tobom sam. A ti kad trebaš nešto da kažeš o sebi, o kojoj priči, kažeš nemaš komentara. I s mozgom se igraš, plačeš, kukaš, njištiš, ideš na prozore. Pa plešeš, pa pjevaš, pa me izazivaš, pa srednji prst, pa me ispijaš, pa me samo vrtiš u krug. Pa jesi, evo sam si zaključio, ali ne možeš sad da uvežeš u glavi sve ono što je. Sad ću ja tebi ponoviti što si ti meni rekao, na primjer, zadnjih dana. Evo, ti navodiš stvari, pričaš da ona, ono kad sam u pub ušao, ona navodi tebe na takve reakcije. I tako te idiotske reakcije koje praviš. Znači, ona te navede na to. Razumeš li me? Onda te obrne ko budalu da se jebete, a onda te dođe po predstavniku vođenje ljubavi. I da mi za sve to, u biti, za nešto što ona napravi loše, navede me da napravi sranje, da se ja osjećam loše, više nije ona krivac. Krivac sam ja, jer je moja reakcija na njen postupak bila puno gora. Zato što? I onda ona dođe ovdje kao tučan se okupaca. E, on je mene zalio, polio, napravio to i to, ja sam. Evo, oguglava. Ali zato što ona zna kako što funkcioniš, u jednom trenutku će se obrnuti i reći, ok, sve i da je najgora, šta je ovo? Šta je ovo? No, evo no. I on sam kaže da je najgora, pa šta će ti ta najgora? Što je urištu najgoru? Ti si najgori. Ne zato što nisi s njom, nego zato što si s njom. Ja ne znam kako ti ne ukopčaš stvari. A u mojoj glavi opravdanje, strast, emocija, želja za pomoć njoj, u biti odmažem i sebi i njoj. Koji je pomoć? Ti stvarno misliš da njoj da treba? Da ovdje uz nju budem, da napolju budem uz nju, nametam, znaš što ona meni priča? Znaš ti koje su to priče? Kako će, šta će, napolju, ovdje, sve zbog mene, za mene, što si ti napravila? Ali dobro, zato ja kad provalim šta pali kod nekog, ja to radim. A to svako normalan radi. Ja kad provalim kako tebe smiriti, pa ja ću ti to reći. Kao što ja sam provalio onda, kad je bila ona frka, kad je Osmakčić viko, kad sam te ja smirivao sa mensurom, kad je bilo. Kad sam te ja smirivao, Filipe, smiri se ti, a on kaže, neka upravo je. Ja kažem, debilu, prekini. I ja kad znam šta kod tebe pali, ja ti onda kažem, jel ovo trebaju da gledaju tvoja sestra i tvoja majka kuća, se sekiraju žene da završe. Ja koristim ono što će tebe... E sad, poenta je da li ti neko misli dobro ili ti neko ne misli dobro. Da li će iskoristiti stvari koje će pozitivno uticati na tebe ili negativno kada te ukapira, to je već pitanje osobe koja je preko puta tebe. Razumeš li me? A ti imaš neko ili poverenje ili emociju ili poštovanje ili bilo šta prema toj osobi. Naprimjer, ja ti dođem, kad je bilo sa mencurom, kažem, Filipe, gleda sad tvoja mama koja ne zna šta će da radi, verovatno lupa glavom u frižider, sestra koja ima malo dete koje možda doji to dete koje će se prekinuti mleko zbog tvojih budalaština koje praviš. Znači, oni ljudi kuće, evo, ne mora ništa od toga da bude dovoljan, je stres da dožive. Opadne ljudima kosa. I ti onda splasneš, razumeš u tim trenucima. E, isto na taj način, neko ko te poznaje, dopre, zna kako da te razludi. Da. Nađe, ja sam njoj rekao, ti meni za 9 mjeseci ne znaš žice, jel te molim? Ma daj, molim. Jel pa ja molim. Ti znam, evo ja ti znam. Razumiješ, di ćeš me? A ne neko s kim kako? Toliko pričaš, s kim se jedeš, s kim ovo s kim, evo ja ti znam. Ja znam u svakom trenutku šta ti
šta tebe može da smiri, šta tebe može da umiri, šta u kojim trenucima, ovako šta. I ti si to prepoznao, jer drugačije reaguješ. Na primjer, kad ti svi priđu, ja kad te skopam u frci za ruku, ti mene ne trgaš, njih trgaš. Jel, razumiš, sve organizam zna i mozak zna, samo su nam reakcije idiotske. Da, da, pa ljudi ko kad pričaju, ne znam šta sam pijan radio, pa nisi do kući došao, pa babu šakom u glavu opalio. Jebo se sa starim. Pa ko što kaže, ne sjećam se, što nisi popušila kurac poniju, što nisi išla za ponijem u štalu, nego dva puta u dve različite situacije za istom osobom juriš. I u nesvjesnim situacijama i tekako ljudi su, razumiješ. Ne, ti možeš u pijanstvu da se ne sjećaš po sutradan, ali u tim trenucima dok to radiš si vrlo svestan. Da, da, i znaš šta želiš. Ti se ne sjećaš situacija, jer kad prespavaš, sanjaš nešto, pa ti se odvuče, pa znaš, ti možeš da se ne sjećaš, ali u tim situacijama nisi nesvestan. Nisi nesvestan, jer da si nesvestan, popušio bi kurac, poniju u ekonomiju. Šta je nesvjesnost, su naš kakvi ekstremi, to ideš na vještačenje, naš kakva, kad ljudi u nesvjesnim stanjima urade. Ne možeš da mi kažeš da si nesvestan, pa si došao i lego, ne znam, u krevet kod Stefana Karića, kod mene i kod Dejana i krenu da se maziš s nama. Da, da, da. Nisi nesvjestan, nego si otišao da jebeš neku domaćicu. Nisi nesvjestan, nisi došao kod nas da nam popušiš kurac. Razumeš, da kažeš, aj stanite sva trojita vam poduvam džoku. Nego si otišao da jebeš neku, da tebi puše kurac. Nemoj da mi pričaš te stvari. To je za ove imbecile, ove ljude na nižem stepenu evolucije koji možda veruju u te budalaštine. Razumeš, to niko ko ima grama mozga ne može u to da poveruje. Ko ima grama mozga, samo što ponekad mrzite i da se raspravljaš, mrzite da se objašnjavaš. Aj, na kraju krajeva, što biti opametljiv ovaj narod? Oni baš takvi su dobri. E, ja sam toliko postao glupav da sam ja u svim situacijama sebi stavio naš ono nametno, pa neko radi loše stvari zbog mene, neko uradio velike stvari zarad mene. Ona kad je u onoj situaciji sa Dejanom radila od sebe ono što je radila, ja trebam nju izvući. U ovoj situaciji s Anđelom ja trebam nju izvući. Šta sam ja dobro napravio sebi i njoj u tome? Šta sam ja napravio? Na kraju krajeva i njoj. Njoj jesi, sebi nisi. Njoj jesi, nju si izvukao od toga da ne bude najveća kurvetina na Balkanu koja se za deset mjeseci ostavila muža, našla dečka, pomirila se s mužem, vratila se tome, drugi put ostavila muža, došla kod tog istog dečka i na kraju cele te sage koja je trebala da ispadne na način da je vaša ljubav velika ljubav i da bi je neko nekad možda i opravdao što je ostavila muža i ono radila. Razumiješ, ti si izvukao od toga, ona je krenula drugim putem, ti si je izvukao da ona to ne bude. Ja znam šta je, a znam i da je ona to skontala. I da se zato i vratila. Zato ja ne pričam o igrama i ostalim budalaštinama. Jer Delila nikad nije imala pritisak, svi smo je tapšali tuda po ramenu, da bi cirkuzala koga boli kurac, dok se nije uhvatila Anđela. Jer to nikad...